Jedna stvar, narod gladnuje i oni debele plate i svađaju se u skupštini i svuda. Treba da traže promenu, no, treba da se radi, da se preduzeća, da se prave fabrike, da se otvaraju preduzeća, da narod radi, a ne idu po ulicama i štrajkuju i to je bruka. Pa to nema veze sa ničim. Čisti primjer, pogledaj na pijac, ne da žive duše. To ti je jedino, pa čist primjer. Penzioneri, ne mora, ne radi, naravno, to ti se istiđao. Beda, bedina, bale. Kako ima da komentarišemo? Ovo je stvarno zadnje što može da bude na svetu. Biće. Ko radi, ima, ko ne radi. Oni misle samo o sebi, a o narodu ništa. Mi živimo super. Penzioneri. Pa kako živimo, koji sav narod? Da, dobro se živi, samo što ne radimo nigde. Mene mani, šta da ti ja pričam? Kako ide prodaja? Prodaja, super. Super. Da nije penzionera, onda ništa ne bi bilo. Cene su fenomenalne, još su niske. U odnosu na sve ove ostale. Ma promjena vlade, da se promeni bilo ko u praznu kuću, kad dođe, ništa ne može. Jel jasno? Iz Markusa, penzioner sam. 80. godine i tako. Kako penzioneri izlaze na kraju? Pa nikako, mala penzija, teško, jako teško. E, za vladu ništa nemam da kažem. Ja nisam u njenu stranku i ne interesujem. Oni im služe samo za glasanje. Sve firme su uništene, narod ne radi. I nema promjene, nema, sve gore, narod pati, daj promijenite manguki. Da će bude bolje, da neće, nikad ne vjerujemo njima. Pa to nema veze sa ničim. Pa živimo odlično, nikad lepše u životu nije bilo. To ti ja garantujem. Pa majke mi šta. Ja ga komentarišem, zna se da je to ekonomska situacija u zemlji, nije samo kod nas i ono, ali da bi trebala neke promjene da dođu, vlada bi morala nešto da menja kod sebe. Na vladi se narod, kako ko. Stanje ništa ne valja, bre, ovo treba da bude kao u Libiju, tamo ove arapske zemlje. Ovo je došlo narodu do ovde. Normalno, ljudi se vidi da teško žive, da su male plate, penzije, cene otišle gore. Cene su ogromno, sve se na cene zapadne ovde tolerišu, a gde nam je plata ovim radnicima koji rade za 15 i 20 hiljada? Tu nikad bolje, za merake. Nema šta nema. Znaš kako je, ne treba ništa da pričamo. Šta? Može da se zađe na kraj sa platama, penzijama? Teško se izlazi, ali... Inače, ova buržuazija slabo, prijatelju. Gore bit ne može. Ovo je brale za propast. Nema leba, nema narod. Njih baš briga šta je to. Nema para i ne može niko. Deca nema i zaposlenje i sve je živo. I šta da pričamo, sve je skupo, sve je prodato, sve je uništeno. Da se nasmeje. Ostali smo kao na cedilu i tako. Pa sad, da li će se šta popravi, da li neće, ne znam. To treba, to je najgora vlada koju ja znam. Zadnjih 10-15 godina. Najgora. Nema ljudi, ne mogu da se snađu. Mogu da se snađu, a narod nema leba. I da li, ovaj, ne misle ni uopšte o ničem. Oni se bore samo za fotelju. I ta fotelja im je strašna za leđa. Ja stvarno ne razumem našu vladu i taj zakon koji donosi, on mora malo da vidi da li ljudi može da živu sa ovu minimalnu platu. Bruka. Najveći neradnici idu da štrajkuju. Treba da rade, čovječ. Šta drugo? To mi svi znamo. Pa to nema veze sa ničim. Nema šta više da se priča, nema komentara više. Sve gore i gore ide.